za grand obavez. Evo ga! Nisam se upalio, čekajte. Šta će Popović? Katarina u novu pesmu i 30. rođendan, znaš. Pa smo baš onako dobro slavili. Kao kod tebe, otprilike, sve ti je jasno. Zaređao. Da, pa evo još večeras da izdržimo, da bude sve kako valja, pa sutra u karantin. Tako. Spavam da odmaram čovječ, da bude malo s detetom, da izađem iz kafane, već sam 3 dana u kafani, nije mi dobro. Čekaj, gde ti je žena? Kako žene nema ovde na ovde? Žena je bila sa mnom, večeras ona čuva dete, tako da njoj je dovoljno jedna noć, meni ni 3 nisu dovoljno, tako da se uklapamo savršeno. Kojim danima ti čuvaš dete? A ja čuvam onda kad sam kod kuće, znači, kad sam kod kuće, moja je noćna smena uglavnom, tako da to meni odgovara, ona ujutro vodi u vrtić, tako da mi se uklapamo savršeno. A kad praviš drugom? Pa možda večeras, vidjet ću. A kako se najbolje lečimo murluk, s obzirom na to da si zaređio 2-3 veće? Ma murlukom. Opet ma murluk. Kako drugačije? Ima neko, još neko pitanje? Ne, pitanje koje piće, da, neki poklon za dečaka? Poklon za dečaka će biti kad dečak još malo bude porastao, pa bude znao šta su poklon. Znači, u ovom momentu, pa ni sad ne zna još šta su pare, znaš, večera smo pare spremili za muziku dok one poraste, znaš, za tatu smo ovako, ne znam da li će tata večeras celu ovo, da li ćemo celu podeliti.